Drugi deo je jako važan. Jedan kolega me je pitao, pa da vam kažem, da dam odgovor, Lengli, nešto, Sablja, duvanska industrija, ove, one, za duvanske sam rekao i za Lukoil, to je ovaj mali od preko puta. Nisam bio u Lengliju, ali su mi neki ljudi iz te službe tada još ukazivali na to da je neki seljak ili neki zeka ili neki seljak zeka uzeo neku pšenicu i da je seljak i zeka ili zeka i seljak, a tu je kolega sad, poslao svoju ženu u zatvor zato što je pojeo taj zeka iz Disneylanda, iz crtanog filma, ili taj seljak, pojeo neku pšenicu. Ja sam to oštro demantovao. Znam dobro da zečevi ne jedu pšenicu. Pšenicu jedu pacovi i krupna stoka. Hvala vam.